otac i majka. Otac Dragutin, Dragutin Jana, brat Slobodan, Slobodan Snaja, Dobrila, Dobrila, Ivan, Ivan. Jako milosti učekovec Bog jesi, i tebe slavu vosilajem, Otcu i Sinu i Svjatome Duhu, nini i prisno i vo vijek i vijeko. E sad polako, braći i sestre, polako da se poljubite Svetoga Đorđe ikonu i da se pokropite sa vodicom. Nek vas Bog poslani Hristijanom našim, nas uprotivni zanavlje. Kako se vidi jedna površina i vidimo
asfaltirani deo, što pokazuje i svedoči da je fotografija načinjena pre nego što je bilo asfalt. Asfalt je postavljen pre 2 godine, tad je gospodin Irinej osveštao konak. Otvorio je put u stvari, otvorio je put, da. I tako da je sad to jedna celina, a konak pravo nije osveštao, verovatno će biti kadica kroz svete petke koje je iz Tupca Asada Manastirskog. Imamo s ovne strane časta krst, da bome. Eto, to je ovako, to je novina, juče smo to nešto postavili i Iguman će vam verovatno reći još neke pojedinosti. Gore je plastenik koji je svake godine živ, zavidno živi i Iguman je uvek u priči da prvi ima zasade. To je zreo paradajz koji ostane nekako i posle Božića. Ima nešto koza i imamo ljuljaške za decu i sve smo u nameri da uživotvorimo. I učionicu koja je bila propala, ostali su ostaci s one strane manastirske i eto vrlo veliko. Ja voljela bih da teku časovi lepe reči, časovi o srpsku, o patriotizmu, kada teče likovna kolonija u Svetom Jovanu, kako i Sveti Jovan i Sveti Đorđe su manastirske slave. Eto, namera nam je da što više mladi podučimo, probudimo i dovedemo sa svih prostora i da se čuje za našeg Svetog Georgija, kako je ovo manastir iz 14. veka, neki istorijski podaci mu pripisuju kraj 13. veka, a ima i Bršnjaka gore u Temskoj, isti Sveti Georgije, samo je, ako sam dobro razumela iz knjiga, starostavnih 30 godina, 30 godina je razlika u gradnji. Prirodno je da je posjed manastirski posle pada carstva srpskoga pao posjed carice Milice i postoji jedna posebnost koja je živo ušla u legendu i traje do naših dana. Kažu da je carica Milica baš sa ovoga mesta pošla Turčinu da traži mošti Svete Petke. Istorija pokazuje i potvrđuje da se ona bila stvarno zamonašila i sa dvema kamuđericima naravno došla je prevoznim sredstvom čime je imala i 2 noći je bila ovde zanoćila i baš sa ovoga mesta gde su bili stari konaci, kako starije vake kažu, negde na onih prostorima gore, iza plastenika, odakle je pošla Turčin, uzalud je Turčin odvraćao, Milice, Milice, koliko blaga hoćeš, a već u to vreme njena najmlađa čerka je bila u hramu. Kaže, bacao je 3 džaka dukata u ono vreme i Milica čestito da nije ni pogledala, samo je odmahivala rukom. Turčin rekao, pa dobro Milice, šta hoćeš? Kaže, hoću mošti Svete Petke, ma šta će ti suve koščetine, hoću da ih provezem Srbijom, da Srbiji bude bolje. E, kaže, mudra li si Milice. I tako je naša srpska žena pokazala svoje muško dostojanstvo i pokazivala ga je u svim prilikama, i ratnim i poratnim. Istorija pokazuje da je srpska država trajala zahvaljujući baš umnoj srpskoj glavi, Miličinoj, prirodno, njenim najbližima, naravno i svim, ne znam, Stefana Zarević, prijatelj i veliki poznavalac umetnosti i književnosti, mnogo joj je pomagao ne samo u pismenosti, već i u velikim, krupnim državničkim pitanjima. Tako da je naša Milica učinila to što jeste i mudro je postupila i kažu da je krenuo srpski cvet dalje da cveta. Mudro je radila. Kad sam pre 6 godina, a ovde sam došla pre 5, da se ne ponavljam, kao narednik ispred kola srpskih sestara srpskog četničkog pokreta, bila sam na Miličinom grobu sa đačkom ekskurzijom i jedan glas, srpski glas je progovorio u meni da sedem,
kraj njenih mošti i u kraj sarkofaga i Milica se toliko u meni probudila da sam se njom osjećala. Isplakala se moja topla, meka srpska duša i možda se u tom momentu javila potreba da bude baš ovdje gdje sam. Da nastavi Miličin posao koliko mogu, da branimo ovo malo srpstva, ovo malo svetinje, ovo malo pravoslavlja i ovo malo ćirilice koje je toliko svima teška. Svako svoju sramotu krije, a mi je nešto ne pokrivamo. Koliko srpskih ljudi, koliko Srba koji živi dijaspori ovdje, pa se služi latiničnim pismom. E kako je Gospod dodelio doći đake, toliko puta mi je bilo teško kad vidim dete koje sam, eto da kaže, figurativno opismenila, a ono se prvo služi ćirilicom. Pa to bi bilo nekako kao kad bih je ja, kad bih se ja unuka sveštenika prekrstila prvo ovako, pa onda sa trima prstima. Znači, ono što nam je rođenjem dato, toga da se držimo i nije zalud otac Svetoga Save, blagopočivši, otac Simeon rekao, bolja je jedna riječ svoga jezika nego hiljade tuđega. I dali ili ne dali zavet, moramo da branimo ono što smo nasledili. Lako je tuđim se zvati, ali nije stvar da budemo neki drugi i neko drugi, već da ostanemo ono što su bili naši stari i ono što jesmo. Da ostanemo Srbi i Srpkinje, ono što smo rođenje dani, jer kako kaže ovaj veliki Velimirović, kaže ovaj zna Gospod koliko je Srba njemu dovoljno, jer neko mu je bio postavio pitanje u smislu, pa srpstvo se mnogo manjuje, nema ga, nestaje. I onda je rekao to što jeste, slava Bogu, nek nas čuva Sveti Georgije, slava mu i milosti, a to mi smo drugi put uzeli kolač, Gospodin Jovo, vi ste sad ovo prilikom to što jeste. I naš, volela bih da se do godine javi petoro, šestoro kolačara, što kažu, nije niko hleba gladan, gladni smo srpstva, gladni smo naše vere da napunimo crkvu, da se češće sastajemo, jer vrlo često crkva nam je poluprazna. To je naš cilj, da naša deca dođu, da naše ljuljaške budu stalno u njihu i u zaletu, da ih načinimo još, a i vi koji ste po svetu, kad je davanje i malo je veliko, da načinimo još nešto, još neku ljuljašku. Evo, brat Žuća je bio, evo izađe sad, nema veze, kad su ove ljuljaške bile popadale, pa smo gledamo samo gole šipke. Hajde pa svi po nešto, pa potrča smo, nije važno što su svi boja farbi, iguma kaže šarene su. Pa igumane ljuljaške su za decu i treba da se šarene. I neka Gospod Bog pomogne da se umijemo na onoj svetoj vodi dole. Kažu da je mnogi nose zarad glave, da je zdrava. I da je nosimo u srcu i našeg Svetog Georgija i da da Gospod Bog da nadživi sve nas ovdje prisutne i da traje koliko Gospod dozvoli. Slava i milost Svetome Georgiju, neka je srećna slava, brate i Gospodin Jovo i mi Topličani, da istrajemo, da opstanemo i neka živi srpska riječ i srpsko slovo i srpska beseda. Živeo svaki Srbin i živela velika Srbija.